Još. Nikako ne. Aj si večeras to, sinoć, a? Pa sinoć. A mamu mu. Pa će mi stubo, ne dođe mi bole. Glavni igrač kapite ne dođe, kao, povređen. Evo, pasta. Gumica. Šta mi vredi, ništa. Docu, gledaj sastav. Kodi se nije došao, kodi se nije došao. Daj mi sastav. Evo viš. Ovako. Uf. Sastava, bok. Ne, pojedinci su ga izdigli, brate. Pojedinci su ga izdigli. Jeste, bežim, problemi su veliki. Petkoviću, ajde. Ili imaš kostobrane? Ima.